Lele, di si? Lele, di si? Tata Marko, bubana sam jako. Pusti me na miru. Lele, pusti me na miru, tata Marko. Lele, možete mogu razveseliti. Pusti me na miru, tata Marko. Ne može mi ništa razveseliti, bubana sam. Lele, ja ću probat. Pazi ovo, snimit ću zgodan film da te razveselim. Ne. I Lele, je ti film razveselio? Ne, tata Marko, dosadno, predvidljivo, kratko. Fuj. Mogu se nešto bolje napraviti, bez veze. Ali ovo sam teško snimio, znaš. Baš mi briga. Pusti me na miru, bubuna sam. Ne mogu ništa. Čekaj, tata će probat još nešto napraviti, da te impresionira. Pa ćeš biti bolje, bit ćeš bolje, obećam. Tata. Evo čekaj, Lela, evo idem, sad ću napraviti. Lele, što kažeš, tata se ubio da snimi to. Tata, šta je sad? Niš posebno, bez veze. Ali, znaš koliko sam puta to pokušavao, i vam je hladno, i koliko sam mlijeka potrošio. Tata, bez veze, ništa ti vjerujem, to se sve namontirao. Sad ću ti pokazati, moram ti pokazati. Jako sam se namučio, moraš biti impresionirana. Ajde, možeš ti to. Ajde, molim te, please, nemoj fulat, nemoj, ajde, please, možeš ti to, uspjeh, ne, nema predaje, možeš ti to, nema predaje, još jedan put, možeš ti to, tata Marko, vidiš, tata Marko, bubana sam, pusti me na miru, niš me ne zanima, šta je to? Malo ti je rukica čišća. Pa, to je valjda zato jer sam pao puno puta u mlijeku, pa više nije toliko od kečapa. To me već razveselilo, već mi je bolje, tata Marko, zašto nisi odmah rekao da si malo čistio rukicu? Ali, tata Marko, ništa ne znaš što me veseli. Ali, Lele...